Jednog ovakvog uvoda teško je se naći tu nit i početak o čemu bi trebalo da govorim vama. Mislim pre svega da je ova knjiga bila na neki način odstaknuta sa strane. Naime, još dok sam radio ovde u školi, to je bilo negde krajem 62. godine, došla je predstavnica Istorijskog arhiva da se raspita da bi neko pisao